Sad mogu baš da se nadovežem na to za, ne znam da si čuo možda za The Cube. The Cube. Kao koncept, kao, to je, mislim, igrica, psihološka igrica, kroz koju možeš da, i onda na osnovu datih odgovora stvoriš kao, sliku o tome, razumiješ. Znaš za The Cube? Ne. The Cube je stvari stara priča, ali je Neil Strauss koji je napisao knjigu... The Game. The Game. Dobro, da. Između ostalih, da. Da, on je izmenio koncept malo, ali u suštini je to, znaš. Sad, te zanima, hoćeš... Da, naravno, očekujem da mi pričaš. Da, ja trebam tebe da pitam. Dobro. Ti treba da zamisliš neke stvari. Dobro. I da mi opišeš što mi bolje opišeš, znači slika će biti bolje od tamo, razumiješ. Mislim, ja ću moći lakše da ti... Tebi će biti lakše da razumiješ posle kako si to rekao, zato što si sve to posle odraženo na neku nebitno, neću da primam previše. Znači ovako, prva stvar je, treba da zamisliš neki prostor. Neki prostor? Neki prostor, ajde da ne ulazim previše. Može neki otvoren prostor? Neki prostor, kako god hoćeš, može biti zatvoren, može otvoren, na tebi. Ok, zamisli. Dobro. Treba da zamisliš kocku. Dobro. U tom prostoru. Zamisli. Sad mi kažeš kako izgleda je... Kako izgleda? Kako izgleda kocka. Znači, da li je neke boje, da li je... Kako izgleda kocka? Da. I gde se nalazi u tom prostoru. U stvari, šta je prvo prostor? Šta je zamisli? A treba da ti kažem prostor? Možda mi kažeš sve. Ti prvo zamisliš, onda da objasniš. Prostor je zatvoreni košarkaški teren. Hala. Dobro, odlično. Kocka? Kocka je na sredini terena, mala je negde 10 sa 10 cm. Mala? Mala. Dobro. Stakleni odraz je plavičasta. Ok. Kako gledaš u nju? Jel si naspram nje ili ona okrenuta na bok ili kako stoji? Iskosa, iz jednog ugla. Iskosa gledam, iz jednog ugla, od gore. Ovako. Znači ako je kocka, znači jedna ivica te kocke je okrenuta prema mene. Ok. Dobro, i to je zanimljivo. Treba da zamisliš merdevine. Dobro. Gde stoje u odnosu na prostor kocku? Dobro. Gde? Naslonjeno na zid. Negde sa strane? Da, i malo dalje od jednog koša. Dobro, odlično. Treba da zamisliš konja. Konja? Isto u prostoru? Gde god kažeš. Aha. Na sve to, mislim to zajedno sve sklopi sliku, ali... Zamisli. Da, kako izgleda, šta radi? Konj? Da. Privezan je za merdevine. Za merdevine? Da. Dobro. Crvenkaste boje, kao riđan. Kao što bi konj trebalo izgleda ili kao riđan, crveni konj? Aha, okej. Baš realističan konj. I onako mu se sjaji dlaka i veliki je konj. I veliki? Veliki je, da. Mislim, na veliki primjerak, ne veliki u nekim nerealnim proporcijama. Cool. A šta radi, je li ono? Stoji, blej? Da, ono ko žvađe. Cool. Treba zamisliš cveće. Cveće? Cveće, cvet, šta god, kako god. Dobro, zamisli. Kako izgleda? Gde stoji? Cveće je na jednom zidu okačeno, visi kao sa onih saksija okačene u zid. Znači, preko cijelog jednog zida, iza koša je sve cveće, rozo, belo, kao cveće za terase. To je na jednom zidu. Cool, odlično. I zadnje, treba da zamisliš oluju. Dobro. I sad mi kaži gde je, šta, kakva je, da li je, jača oluja ili je neka, kako ti gledaš na to? Kako ja gledam na to? Pa mislim kako si je zamislio. Pa onako kao mali vihor negde. Van tog prostora ili? Ne, u prostoru. U prostoru? U prostoru je ovako mali vihor negde pri sredini terena, recimo, košarkaškog terena. Znači ništa posebno nije? Pa ništa posebno. Da. Ne utiče na ništa od ovog ostalo. Od ovog ostalo? Da. Cool. Sad, prvo što si zamislio je prostor. Dobro.
mislim da je samo bitan tu zbog ostalih stvari. Dobro. Kocka je više bitna zato što kocka predstavlja tebe. Dobro. To jest ono kako ti gledaš sebe. Aha. Sad, to je ono, prvo ti kažem, mislim da sam zborio šta znači, ali znači da li je gledaš pravo ili iskusa. Dobro. Mada nije to toliko bilo bitno. Bitno je ono, to, da li je velika ili mala, ti si zamislio kao malu, Dobro. i bitno je da li je transparentna ili je neke boje koja se ne vidi, znaš, jer to kao označava koliko si ti dostupan zapravo drugim. Znaš, kao, ako je transparentna, onda si previše otvorena i previše daješ drugima da to vide, a ako je zatvorena, znači da ne može baš tako neko da ti priđe, osim ako te prvo ne upozna dobro, znaš. Dobro. Ali moja je bila staklasta sa plavičastim odbljeskom. Znači, transparentan samo, ne baš tako. Da. Sljedeće je bilo merdevine. Da. Merdevine su tvoje ambicije, u stvari. Znači, tvoje ambicije je ono kako ti gledaš na šta god, nešto poslovno ili nešto generalno, ambiciju s tvojom životu. I sad, to je jako bitno da li stoji na kocki, jer u tom slučaju je baš vezano za tebe i tvoju ličnost, kako ti kažeš. Nekako, ako si ih stavio sa strane na zid, znači da si ti tvoje ambicije odvojio od onog što si stvarno ti, znaš. Tebi stoje naslonjene na zid sa strane, što je vjerovatno i dobro, mislim, sigurno bolje nego ona prva varijanta. Konj, pa je se dobro. Konj predstavlja tvog idealnog partnera. Volim te kao konje. Da. Znači, to je podsvjesno isto, nije to ono... Neko s kim si bio ili nisi, nego jednostavno kako ti gledaš na idealnog partnera. Znači, on je vezan za merdevine. Što znači da misliš šta god, ono, znaš, vjerovatno... Da bi volao da je tvoj partner vezan za tvoje ambicije. Recimo. Nice! Znaš. Nice! Naprimjer da je, ono, pored kocke, bilo bi da, ono, kao, je tu zato što tebe gleda tako kako jesi. Mislim, gledati kroz tvoju ličnost, a ne tvoje ambicije, ono što ti radiš u životu. Razumiješ? Aha, čekaj, šta onda, kao, partner je vezan za moje ambicije, a ne za mene. Po tome kako sam ja zamislio, ili to moje shvatanje? Tvoje shvatanje je sve, znači nije ono drugih ljudi to, ovo je baš... Da, razumijem, dobro, ajmo dalje, interesantno. Cveće je kreativnost, znači cveće je, ti si ga zamislio na zidu svuda je jako šareno, to je baš neko ludo. Nije šareno nego bijelo i roze, brate, specifično je rekao. Rekao sam bijelo i roze. Bijelo, roze i žuto, ne? Ne, nisam bijelo i roze, ali visi ono sa tog zida i svuda. Zamisli košarkaški teren sa cveće. Bijelo roze će biti. LGBTQ plus liga, brate. Toplo braća Harmonizers. Da, to je kreativnost, eto, mislim, sve ti je jasno, znaš što biš rekao tom, da? Posle toga je išlo, Oluje. Da. Oluje je ono kako ti gledaš na probleme, na stres, na ono što dođe, kako si ti nosiš s tim i ti si zamislio da je tu negde okolo, znači oko tebe. Baš kao guraš probleme, ovako bi bilo da ih gledaš negde kroz prozor možda, znaš. Nego ovo je tu, kao tu su ti problemi, ali ne uznemiravaju ovaj krug okolo, niti, znaš, tvoje ambicije, tvoju kreativnost, tebe lično, nego je to neki vihor, da, to je u suštini to. Strava, cool. Da. Prezanimljivo. Sad, ima gomilu takvih igrica, ono, znaš, šetiš kroz šumu pa te napadne ovo, pa, znaš, ćeš da skočiš u zmije ili će ti pojedu vuku, ne znam, mislim, ono, bilo je svašta, su bili klinci, znaš, ali kao, ovo je stvarno najviše dalo... Ne znam da skočio u zmije, brate. U zmije ili vukove? Mislim da bi skočio u zmije. U zmije. Ti. Mislim, ovo sam sad izmislio, možda je postojao tako, ali bi skočio u zmije ili u vukove.
Pa u zmije, definitivno. Ne, logično u zmije. Zato što, ako smo ovdje u Srbiji, ako imaš više zmija, velika vjerovatnoća da nisu otrovne, da su praktično bezopasne. Dobro, je bilo pitanje da si u Srbiji, pa ono iskoči u zmije. To sigurno nisam prvo pomislio. I ko, što, Kako psihološka igra, brate. Poko nas nema. Zamisli da si u Srbiji da skačeš u zmije, iskoči. Zamisli u vršcu, ili iskoči u zmije ili u vuka, kao po vuku, zašto po ovdje ih nema. Nema Jest. Ima 5 komada. Ali ovo je kao, najviše se ljudi pronađu u stvari kao u fuzundaje, tako, stvari tako, znaš. To je interesantno. Da. Sad dok sam ja ispitivao njega, roti si ti zamislio sve. Jesam sve. Već da vam kažem, brate. To što sam morao ja... Se uplašio zvuk. Usra sam. Jest, spooky. Povlačim se u sebe trenutno, sad sam ušao u Imaginera, ide refleksije o tome što sam ja baš to tako zamislio. Ali si možda pogledao bilo ko na YouTube-u, ono, Neil Strauss The Cube. Da. To je interesantno za uopšte pokrenuti razgovor sa bilo kim, ako ne znaš šta da pričaš. A s druge strane, on je u nekoj emisiji ispitivao neku devojku. I ja se sjećam da, znaš, kad je on pita, njoj treba lupam, 3 sekunde da odgovori, ja za te 3 sekunde već zamislim ja. I sjećam se da bukvalno smo malte ne isto zamislili, ona i ja. Sjećam se kod cveće, nešto ja zamislio belu sobu i bela je bila, providna je bila kocka. I nemam se sjetim, dosta slično bilo konj je bio pored kocke, miran, u suštini, kao tu je stvar. A tvoj konj je veliki. Sad ću tako. Veliki, riđan, sjajan, lepo. Ovo je dobro za šorce, da izvučiš samo kao, tvoj konj je veliki, a niko ne zna o čemu se priča. I zamislio sam suncokreti svud oko, kao cvijeće. Aha, interesantno. Apsolutno ne znam, mislim, ajde. Super. I nešto kreativno, jedno cvijeće, jedno boje. Da. Sam ja htio da odem opet. Teo sam ja, najbolje ustanemo svi, Idemo svi zajedno. Ovo je nek snima koju je. Idemo svi zajedno. Jeste, dobro. Brate, koji The Cube, jebate, ja sad bacio sam su bedak neki težak. Brate, da se ja zamišljao sve dok si ti njega pitao. Haos, brate, u glavi. Ali mislim da nekako to te oluje u zatvorenom prostoru, ja sam neku nenormalnu oluju zamislio. Mislim da je... Krši lomi sve. Krši lomi zakone. I morale, i nemorale. A kocku? Kocka zatvorena. Šarena. Šarena? Šarena, pa niko kao Rubikova, tako mala, plastična šarena. Šta kažem Kubrickova? Kubrickova! Kubrickova kocka. Da, ovako ima 6 različitih boja. Znači svaka strana jedne boje, nije... Aha, okej, da. Ali tako kao igračka, razumiješ, izgleda, nije Da, i mala je. Pa da, pa ko Rubikova kocka, znaš. Da, je. Baš je čuvam. Baš se psihi. Može.